Zdravo, u današnjem videu pokazat ću kako da kreirate jedan web API sa kontrolerom. Ono što je potrebno proveriti je da li postoji instalirana odgovarajuća .NET verzija, najbolje preporučena da bude, i neki od alata, u mom slučaju to će biti Visual Studio Code. Takođe će nam biti potrebna neka baza podataka. Treba kreirati bazu koja, recimo, predstavlja neke proizvode. U ovom videu koristit ćemo SQL Server bazu podataka. Unutar aplikacije bit će potrebno da dodamo i sledeće pakete. Prvi, Microsoft Data SQL Client, koji služi da se povežemo sa bazom podataka i da možemo da kreiramo. I drugi, Dapper, to je paket koji, red koji je pročitan iz tabele, pretvara odgovarajući C# objekat. Pored web API aplikacije koju kreiramo, potrebno da imamo jednu bazu podataka, na primjer SQL server bazu podataka, u kojoj se nalaze neki podaci, na primjer tabela za proizvode. Cilj web API aplikacije je da odgovori na zahtev klijenta za određenim proizvodom. Znači, kad se uputi zahtev, aplikacija će pokušati da iz baze izvuče odgovarajući proizvod i vrati nazad aplikaciji pomoću paketa koji smo instalirali Dapper. Taj odgovarajući red iz tabela će se pretvoriti u odgovarajući C# objekat. A zatim će se konvertovati, na primjer, u JSON format i tako vratiti nazad pregledaču. Aplikacija treba da ima model klasu čija polja odgovaraju poljima koja se nalaze u bazi podataka, da bi taj zapis mogao da se pretvori u C# objekat. Da bi aplikacija mogla da kreira objekat koji će da se poveže sa bazom podataka, mora da napravi klijenta za bazu. A za to je potreban dodatni paket Microsoft Data SQL Client. Otvorimo sad command prompt i proverimo prvo da li je odgovarajuća .NET verzija instalirana. Otkucat ćemo .NET --version. S obzirom da ovde jeste, krenut ćemo da kreiramo web API projekat. Prvo ćemo da promenimo direktorijum na odgovarajući, prethodno kreiran. Zatim ćemo koristiti sledeću komandu da bismo kreirali nov projekat, web API projekat. Dakle, .NET, treba otkucati sledeći, .NET new API. I sada vidite kako se kreiraju potrebni fajlovi projekta. Da bismo dorađivali te fajlove, pokrenut ćemo sada alat VS Code sa komandom code. Evo ovde vidimo sada projekat i fajlove koji su kreirani. Pokrenut ću sada program Microsoft SQL Server Management Studio. U ovom programu treba kreirati bazu podataka, ukoliko ona već nije ranije kreirana. U ovom slučaju postoji već baza podataka, products. Evo, database product. U tabeli, jedna tabela produkt. I evo, pogledajte njen sadržaj. Dakle, postoji 7 zapisa u bazi. Ovde možete vidjeti dizajn tabele. Product ID je primarni ključ, tip podataka int. Sledeći name, color i size su tipa nchar. Price je tipa money. Quantity kolona je tipa int. Nije dopušteno da bude null objekat za name i za product ID. Vratimo se sada u Visual Studio Code. Početak programa je file program.cs. Ovde vidimo kako se povezuje sa startup klasom, gde treba izvršiti podešavanja. Pogledajmo sada metodu configure services. Ovde treba kreirati konekciju sa bazom koja će biti dostupna kontrolerima.
Da bi kreirali konekciju sa bazom, potreban nam je connection string. Njega ćemo definisati u JSON failu app settings. Dakle, dodat ćemo prvo ovde jedno polje, connection string, koji se zove, koji sam ja nazvao product katalog. Na osnovu njega ćemo pristupiti vrednost koju vidite ovde. Dakle, to su informacije potrebne da bi se uspostavila veza sa bazom podataka. Vratit ću se sad u startup metodu configure service da bi kreirao ovaj connection string ovde i na osnovu njega kreirao konekciju. Pre nego što nastavimo sa kreiranjem aplikacije, dodat ćemo potrebne pakete komandom .NET add package dapper, znači dodajemo paket dapper i dodat ćemo Microsoft Data SQL Client. Vratimo se u metodu Visual Studio Code, metoda Configure Services. Ovde dodajemo odgovarajuće servise koje će biti dostupni onim klasama koji u konstruktoru stave da im je to potrebno. Ovde vidimo kako su dodati kontroleri. Swagger nam nije potreban, tako da ćemo ovaj red da obrišemo. I dodat ćemo sada sledeće redove koji kreiraju konekciju sa bazom. Prvo ćemo da napravimo varijablu tipa string koji će zapravo predstavljati connection string, a pročitat ćemo ga pomoću klase configuration. Koristit ćemo naziv osobine koje smo kreirali u failu appsettings.json. Na osnovu connection stringa kreira se objekat SQL connection, koji je zapravo objekat pomoću koga se pravi veza sa bazom podataka, i to sam smestio promenljivu koju sam nazvao connection. Ovde vidim da prijavljuje da prostor imena SQL connection ne može da se pronađe, zato ću da dodam potreban namespace. Dakle, instalirali smo bili pakete Dapper, pa moramo sada da uključimo to ovde. I Microsoft Data SQL Client. Takođe ću dodati System Data. I evo sad nema greške. Za kolekciju servisa dodajemo metodu add transient i prosleđujemo objekat koji smo malo pre kreirali, objekat connection, dakle koji predstavlja konekciju sa bazom podataka. Ovaj objekat će na ovaj način biti dostupan svim onim klasama koje u konstruktoru zatraže taj objekat, odnosno koji zatraže objekat tipa IDB connection. Taj objekat će nam biti potreban recimo u kontroleru koji ćemo nešto kasnije kreirati. Potrebna nam je sada model klasa koji će predstavljati zapravo C# objekat koji reprezentuje isti takav red u bazi podataka, a odnosi se na tabelu za proizvode, produkt. Dodajemo sada unutar root foldera aplikacije, dodat ćemo u stvari jednu klasu. Dakle, dodajemo prvo nov file koji ćemo nazvati onako kako se zove tabela u bazi, a to je produkt i ekstenzija CS. Ovo mora biti u prostoru imena, ovom Simple Web API with Database. Dakle, imamo klasu produkt i odgovarajuće property, osobine, koji odgovaraju kolonama u bazi koju ste videli na početku. Takođe, tipovi podataka moraju da se slažu. Dodat ću sada još jednu klasu koja će zapravo biti kontroler za proizvode. Nazvat će product controller. Controller mora da bude u folderu, se zove controllers. I ovde već postoji generisan jedan kontroler, pa možemo da vidimo po njemu kako treba da se kreira ovaj sada
za proizvode. Inače, u klasi koja predstavlja kontroler postoje metode koje će biti pozvane na odgovarajući zahtev iz web pregledača. Ono što treba uočiti je prvo da moramo za klasu da stavimo sledeće atribute, API controller i drugi root, koji mora da bude napisan na ovakav način. Dakle, umesto ovoga će zapravo u ruti biti naziv ovog kontrolera. Evo, napravit ćemo sada klasu na sličan način. Moramo dodati odgovarajući prostor imena. Ovo što vidite ovde, to su potrebni prostori imena. system.data, Microsoft ASP.NET Core.mvc i ove pakete koje smo instalirali naknadno, Dapper i Microsoft Data SQL Client. Kreirat ćemo ona polja koja su nam potrebna za kontroler. U ovom slučaju potrebna nam je konekcija sa bazom podataka. Kada smo dodali tranzijantni objekat, ovde vidimo kakav tip podatka mora da bude u konstruktoru odgovarajuće klase koja želi da dobije ovaj objekat, SQL connection. Tako da ovde moramo da stavimo kao parametar takav objekat, on će biti dostupan. Ovaj red služi da prepiše taj objekat u naše polje, tako da sad ovde imamo objekat klase connection u ovoj klasi. Dodat ću sada jednu get metodu koja će da vrati recimo nov objekat klase produkt. Dodat ćemo sad ovde atribut koji govori da je ovo get metoda. Moramo da imamo povratnu vrednost. Pokrenut ću sada pretraživač i zahtevati da se pozove ova metoda. Kad budem kucao URL koji treba da pozove ovu get metodu, u nastavku mora da bude naziv ovog kontrolera. To je ova reč do reči kontrolera. Dakle, products. I u tom slučaju će se pozvati get metoda. Otvorit ću command prompt i prvo kompilirati ovu aplikaciju, a zatim je startovati. Zatim .NET run. Otvorio sam sada pretraživač i otkucat ću naziv kontrolera posle localhost 5000. I evo sada kada sam pokrenuo ponovo, vidim ovde ono što mi je vratio Web API server, a to je jedan objekat u JSON formatu, međutim ovde vidim da prikazuje null vrednosti, zato što nije pročitan iz baze, nego je vraćen kao null objekat. Napravit ću sada da se objekat dobija iz baze podataka. Da bi izvukao iz baze podataka recimo 3 proizvoda, kreirat ću prvo jedan tekstualni podatak koji sam nazvao query i to je zapravo SQL upit. Na osnovu tog upita, a pomoću objekta connection, zatražit ću iz baze pomoću metode query i u uglastoj zagradi ću reći u kakav objekat povratni podaci koji se iščitaju iz baze treba da budu pretvoreni. Toj metodi query ću poslati tekstualni upit prethodno kreiran. Ta metoda će mi izvući prva 3 podatka iz tabele produkt, iz baze podataka. Ono što vraća ta metoda je u stvari kolekcija i ja ću to staviti sada kao promenljivo koju ću da nazovem recimo products i sada umesto nju da se kreira prazan proizvod kao što smo malo pre videli, vratit ćemo jedan od ovih proizvoda iz baze. Sada ću da vratim
sa naredbom return ovaj skup vrednosti, ali mora da se promeni tip povratne vrednosti na IEnumerable. Dakle, zamenit ćemo ovde da vraća kolekciju objekata tipa produkt. U nazivu ćemo da promenim takođe da se zove getProduct. Otvorit ću sada command prompt, prekinuti tekući proces. Ponovo ću da izvršim kompiliranje i startovanje. Zatim startujem ponovo server. A sada ću da otvorim browser i da ukucam sledeću URL adresu. I posle naziva localhost 5000, odnosno 5001, ukucat ću naziv kontrolera. I greška je bila u SQL upitu, dakle ovde ćemo dodati zvezdicu i umesto 1 stavit ćemo da izvuče 3 podatka iz baze. Kompilirat ću sada ponovo i startovati server ponovo. Osvežimo zahtev. Evo, sada vidimo prva 3 reda, 3 zapisa iz tabele Products. Dakle, evo, ovako će biti zahtev upućen u web pretraživaču koji će da pozove sledeću metodu. Evo sada vidimo ovde još jednu get metodu koja kao parametar prihvata ID proizvoda. Ovde sada vidimo kako izgleda query upit. Mi imamo ovaj dodatak string koji predstavlja ID pretvoren u celobrojnu vrednost. Pomoću connection objekta i pozivom njegove metode query koja zahteva tekst koji predstavlja SQL query, vratit će se skup objekta iz baze tipa product. I to je sada smešteno kao varijabla products. S obzirom da je to skup podataka, a treba da se vrati samo jedan podatak, za ovu kolekciju treba pozvati first or default metodu koja vraća podrazumevani prvi ili podrazumevani objekat. U command promptu ću ponovo da izvršim kompiliranje i startovanje servera. Evo. I sada u web pretraživaču kucam prvo localhost 5001, naziv kontrolera products i na kraju zahtevam ID productsa, IDM recimo 15. I evo vidite odgovor, dakle vraćam proizvod sa IDM 15. Ako to ponovim još jednom i ukucam recimo 16, vraća mi se drugi proizvod.